Lisice su nastavili i počeli udarati po nama pendricima, nogama, kako su stigli. Koljenima u glavu, koljenima u rebra. I tako su nastavili su nas u džip. I u džipu stalno nas se deru glavu dole, glavu dole i tamo su nas isto u džipu su nas redali šakama u glavu. Dero se ovaj jedan sad ćete vidjeti, mi ćemo ovaj s ovom ima. I onda su nas odveli tamo u stanicu. Odveli su nas u stanicu i onda tamo kad smo došli do ovaj mene šutno iz džipa. Znači ja sam imao lisica ovako ispod šutno iz džipa, ja sam pao na glavu, dole udario u beton. I onda su nas još digli, odveli nas u postaju tamo u prostoriju. I tamo su nas nastavili redati, ja mi mogla noga, oba dvojica, ono njih 6-7 po meni jednom su udarali nogama, ono gazila nogama, meni u glavu, glavu, ja u polju, pa ono, pa me digo, počeo me gušiti, dero mi se ono, ti nisi svjesna koliko sam ja njih ubio, sad ću tebe ubiti. Gušio me, ja sam već bljuo krv, ležao sam na hodu, ono nisam bio ni pri svijesti, tako reći. I gušio me, već sam počeo sam gubiti svijest onako i onda mi pustio i pao sam i udario sam glavom na radijator. I tu sam ostao ležat, nisi se više mogu ni micat. Vi biste prepoznali? Išla mi krv iz uši. Kako taj se biste prepoznali? Pa ono, znam samo ovaj, jedan njega sam zapamtio, ove ostale ne znam kom je tu ko. Ne znam točno koje su ovi ostale. Sve interventne ili? Ovaj tu, znači njega sam zapamtio, on nije bio na dužnosti, on me tuku najviše. Taj je još iz Benzinske? Ko mi je nosan razbijen. Taj iz Benzinske, da. A ovaj drugi je sve počeo, ovaj drugi je prvi udar koji je bio s njim. On je prvi počeo. Dobro, sam to više možda. Da. I onda ja sam ležao tamo. Na podiju sigurno 40 minuta od krvi, bilo sam krvi, još mi se derao, šuti, ne pljuj, ne pljuj. Što ne znam da li je normalno. Jesi mogu ja iz ove... Da, da, da.